Pčelari u ovom periodu imaju najviše posla. U maju je završeno cvetanje bagrema, a to je za pčele bio mesec prve veće glavne paše na našim prostorima, mesec rojenja i formiranja novih zajednica, kada su pčelinja društva najrazvijenija, najzaposlenija i najproduktivnija. A pčele imaju dva osnovna zadatka, produžetak vrste i sakupljanje hrane za zimske dane, pa je maj bio period u kome su pčele ispunjavale oba uslova. Šta sve treba uraditi u pčelinjaku u ovom periodu saznaćete od pčelara Marka Kovačevića iz Maršića. Za razliku od prošle godine, ova zima je bila blaga. Bitno je spremiti društvo sa dosta meda, ostaviti dosta meda, ne uzeti sve normalno. Ako treba i pomoći da pčele naprave tu mednu kapu, koju mi zovemo, i da bude med blizu društva. Dešava se puno da pčele uginu, a da ima meda u košnici. Znači, to možemo da vidimo kad pčelice glavu stave u saće, a ima meda, one uginule. Znači, to je znak da med nije pravilno raspoređen. To se dešava. Znači, med mora da bude, odnosno perga, bliže leglu, da bi njima to bilo blizu. Jer kad su velike zime, kad bude legla unutra, njima je to daleko. Zato mora da ta medna kapa gde one to zimi uzimaju, a dešava se da ona neće da ostavi, znači, leglo i ona ugine za leglo, znači žrtve život za leglo i za svoje potomstvo. Meni je u principu, sva su mi društva ostali, zašle iz zime, jedino trmka koju sam najviše voleo, ali eto, ona nešto se desilo s maticom i vidio sam da je već u novembru nešto loše bilo, ali eto, da će Bog po cijeloj godini da je uselim ponovo. Znači, u principu su dobro, međutim, desilo se da je priroda jedan put buknula sad na proleće i kažu, spremaš društvo kad jabuka procveta, mora da imaš 10 ramova, 9 ramova legla. Jer je razlik između jabuke i bagrema 20 dana. Međutim, kod nas je procvetala jabuka, nakon 4-5 dana procvetao bagrem. I sad društva koja su bila spremna, ona će doneti med, donale su med. Znači, ona koja nisu bila spremna, nema ništa. Mada u principu ja sam zadovoljan, ja se nadam, nekih 15 do 20 možda u proseku. To je kako je godina bila. On je procvetao dobro bagrem, imalo ga je mnogo, ali nešto se čudo desilo. Ta temperatura nagla, tako da je on negde medio, negde nije medio. Bilo je cveta, ali nije svud medio. Ali produžila se, paša trajala je nekih 15 dana, kod mene možda je duže, pošto je takav teren. Vidite dole ti potoci i to. Tako da sam ja prezadovoljan, mislim ja. Šta to znači spremno društvo za bagremovu pašu? Spremno društvo, društvo koje treba da ima barem 50.000 pčela. Košnici. To društvo spremno za bagremnu pašu koje može da donese med. Sve to ostalo je nešto jadno i treba spajati društva. Ne treba gledati pčelinjak da imam toliko košnica. Ne nego da praviš društva koje će da donesu meda, ne samo da imam toliko košnica. Ja sam neke greške pravio sam, eto, misleći da će da stigne da se razviju, pa sam onda vidjelo se tamo, pokazat ću kasnije, da neka društva nisu donala samo mnogo manje meda. A kažu da može dobro društvo da donese preko 10 do 15 kg, kad je, zavisi to i od blizine paše. Znači, ako je bagrem blizu, ona može da nađe 20 puta da donese. Zavisi od primateljica koje primaju dole, znači broj primateljica mora da bude isto društvo, dosta da ih ima, da bi primile taj med i rasporedile ga. Kad krene paša, onda one stavljaju med, svud nektar stavljaju, svud. Čak što više dešavalo se da stavi i u leglo, u larvu, da bi posle kasnije uveče to vadila i prirođivala i sređivala. I koliko je potrebno tako medu da sazri? Pa ja, evo, ja sad sam skoro gledao, ja mislim nekih 10-15 dana, ja se nadam možda tamo krajem nedelje sljedeće da već vrca, već ispirit je kada 60-70% zabeli, znači zatvore poklopčiće i onda je med zreo i onda može da se u suprotnom, ako se vrca pre toga, može dođe do kisline meda i nije to, to bude redak med i nije to, znači ipak bi ja, to se bolje da čovjek sačeka, lepo je vreme, može da, pčela radi i zimi, isto kao i pčela. Pošto kažu da vremenom, kaže, mi ličimo na pčelu, budemo kao one. Budemo cicije, pošto one velike cicije. Sve to treba raditi, te satne ramove, kucati, satne osnove. Sve to treba da bude spremno kad dođe proleće da pčelar nema obaveze ovo, nego da radi baš oko pčela. Znači, treba da dodaje satne osnove i da širi društvo. Da prihranjuje stimulativno, znači po nekih 2 dl sirupa, da bi matica što više zalegla, znači taj broj pčela koji smo rekli da bude na nekih 50.000 kad bude krenula paša koja će da. A ja eto tako skupljam malo te
Te stare košnice dobio sam od prijatelja, neke pološke stare, preko 40 godina, ja sam ih malo adaptirao i sredio. Te trnke sam ja sam, opet kažem, preko interneta video i kako se i pravi i kako se radi, tako da sam i nju napravio. Sad treba da mi još neke isto stare košnice preko 40 godina, tako podirao da napravila mali muzečić prerastva. Evo, kada se završi sad i spomenuli ste da će za neki 15 dana i da vrcate med, odnosno da cedite, to je ono hladno ceđenje meda. Šta dalje planirate? Bagrem je završio svoje cvetanje, šta dalje? Pa da, posle vrcanja meda, razrojavanje. Razrojavanje pčela, znači slabljenje da ne bi išli u rojav nagon. Mada sam ja to radio i u toku bagremove paše i jebi kolegama, mada kolege verovatno starije i znaju da bi trebalo uzimati za vreme bagremove paše po jedan ram, dva zatvorenog legla i formirati rojeve. S time bi oni sprečili rojevi nagon, a dodali bi satne osnove, znači da izlače novo leglo. Tako da sam ja dosta to radio i u vreme bagremove paše, tako da sam već dopravio nekih 10 rojeva. Ali znači posle vrcanja, sređivanje košnica i priprema za suncokretovu pašu, za Vojvodinu, da. Jer iz početka opet, znači prihrana stimulativna i formiranje što više zatvornog legla, odnosno za bagrem treba, kako oni kažu, za bagrem treba više buba, a za suncokret više legla. Znači što više legla, jer ta suncokretova paša traje malo duže i trebalo bi da se ima što više legla, da bi se oni tamo u toku paše rađale i donosile med. Znači vi selite vaše košnice u Vojvodinu? Da, da će Bog da selim, da. Idemo nas tri druga, neki oca i peca, nastavica zajedno pčelarima. E da, to bi ste rekao da sam to ne bi ipak mogao. Ipak malo bolest, ali uz pomoć ta, znači moja dva druga koji su isto pčelari, mi zajedno pčelarimo to kreće. Oni imaju pčelnjak isto tu u Mašiću. I ocin je to tada skoro, a peca tu iz Mašića, on je malo kao stariji, iskusni. I sve to zajedno radimo. Znači kontrole, sve preglede, tovaranje košnica, istovar, druženje tamo pored neke rečice, malo zabacimo štapove, da se vratimo malo na stari zanat i tako. Dobro, znači zajedničko, ono što nam je ostalo još da kažemo, svakog pčela, ma kako da je radna i da je tu zujanje od ranog jutra, ipak ima i svoje neprijatelje. Bolest, štetočine, kako i šta primeniti u ovom periodu? Pa ove godine neprijatelje je bilo čovjek najviše. Prskanje, ljudi ne vode računa o prskanju, dođe prska u sred dana. Ima da ja sreću imam, da se mi je stvarno komšiluk dobar i da to rade oni uveče, u kasnim satima, i ne prskaju u cvetu. Znači, lepo je zakon izašao skoro, baš dobili su mi pčelari po našim novinama, da se ne prska u cvetu, znači nema uveče, ne prska se u cvetu. Međutim, dosta ljudi, to većinom, ja mislim, ovi što imaju po 5-6 jabuka, pa onda aj kaže da isprska, ne znam možda ni šta prska, ali ajde da isprska da nešto radio. E, to dosta pčelama šteti, da. Onda varoa, ja prskam, ja dimim sa amitrazom. Amitrazom dimim, a kasnije, posle zimi, radim sa oksalnom kiselinom, koju bi preporučio stvarno svima. Stariji pčelari to malo teže prihvataju. Ja imam neki prijatelje koji su stari pčelari koje sam ubedio i već godinu dana dve to ne rade. Stvarno, to je efikasna stvar i zdrava sad za pčelu. To nije što za pčelu uopšte, ta oksalna kiselina. To znači mnogo dobro. Onda ja bi isto preporučio da ja stavljam, prskam, fajtam u stvari povidon jod, to je 100%. U litar destilisane vode stavljam čašicu rakijsku povidon joda i to po satu na šona, znači prskam. Kad god bi potvorio, letio, onako ja to pofajtam fino, a tamo negde pri kraju leta ja odradim kao neki tretman 4 puta, tako sad nedelju dana, ali svajtam baš dobro, znači da to, i onda nemam problema sa nezamozom, sa prolivom, uvijek su mi ramovi čisti, beli, znači to možda se snime da se vidi tako, te stvari bi ja to... I ne dirati stalno pčele kad nije potrebno baš. Treba gledati, pojedini govore, što vi mladi samo nešto čačkate. Znaš, ne treba celu diradija, ali treba čovjek da napravi plan kad otvara. Prema što pojedem čovjek da napravi neki plan, pa da kaže danas ću da radim to, pa uz to, znači mogu da stavim neku satnu osnovu, mogu da isfajtam s time, da ne to sad ja, danas sam otvarao zbog ovoga, sutra zbog ovoga, ne. Znači neki plan da se napravi prema što se pođe da čovjek da znaš tačno što ćeš da radiš. Što je što mnogo bitno. Koliko su, evo da kažemo, prošle godine vaše pčele donele meda vaše kuće? Ja stvarno mogu da se pohvalim. U onakoj godini gde je pola bagrema smrzlo, ja sam imao da je oko 20 kila po košnici, odnosno 250 kila ukupno, tako da je 50 kila poklonjeno možda, neki 200 kila prodato, tako da sam malo i obnovio, vidi se, proširio u stvari taj čumečaj.
I kako je neki vaš savjet za neke mlade pčelare koji bi hteli da počne da se bavaju pčelarstvom? Ja sam na forumu s poslom skoro bio napisao, kao bilo je neko, pisalo se baš, bilo pitanje ti mladi koji počinju, znaš, sve nekako kroz novac, razumijem ja to, situacija je taka da stvarno ljudi to gledaju. Ja sam lepo napisao, kako sam ono napisao, ko voli, imaće, a ko računa, vidjet će. Znači, prvenstveno ljubav. Kad imaš ljubav prema pčelama, u stvari u svakom poslu je to tako, ali ovo je specifično. Ovo stvarno moraš da voliš da bi ti ona dao. To je nešto neopisivo. Ja sam veliki vernik, ali ovo, ljudi, ne znam što da vam kažem. Treba voleti prvo, pa tek onda praviti neke račune i planove. Treba imati, znači, mesto odgovarajuće, ne tek samo doseliti, imam tamo neki plac i staviti pčele, ne. I lepo je, znači preko interneta, ja prvenstveno, lepo je imati nekog prijatelja, pčelara starijeg koji bi ti pomogao, ali i on ima posao, znam kako meni kad sam počinjao, pa neki moj kolega, pa daj, rekao, on pa ne dođe, pa meni bude krivo. A u stvari sad vidim da on stvarno nije mogao dođe, čovjek imam preko 100 komada, on ne može meni da. Znači internet, preko interneta, preko foruma razno raznih, sve informacije, može, znači ladno čovjek da počne da pčelari, da se samo učlani u te forume i da počne da pčelari. Obično kad se počinje da se bavi pčelarstvom, svi se pitamo, mi laici bar, kako se prave rojevi, kako se uzimaju rojevi, kako je u stvari taj početak? Pa ovako, znači, posle vrcanja meda rekao sam da ide razrojavanje. Znači, tada ima dosta pčela u košnici, dosta legla i to bi trebalo malo razrojiti, osloboditi, da ne bi jurili rojeve. Neka se ljudi hvalili po selu, a ja sam danas uvatio dva rojati roja. Ne. Ne, pčelar, dobar pčelar, ne sme dozvoliti da mu se pčela izroji. Ne sme onda juri pčelu po drveću. Znači, uzimam dva, ja lično uzimam, znači, ram zatvorenog legla sa pčelama, dva zatvorenog legla i jedan ram otvorenog legla. Znači, koji stavljam između ta dva rama. I sa stanje stavljam pergu i med. Što to znači zatvorenog, odnosno otvorenog legla? Otvoreno leglo, to su larve, iza legla je jašca koja je matica samo što je ta zalegla, znači. Dan, dva. A zatvorno leglo, to je znači zatvorno leglo gde već očekujemo svaki dan da mlada pčela izađe. Taj ram otvornog legla je potreban da bi se tu razvila matica. Znači, od jednodnevnih jajašca prave se matičnjaci, to pčele same rade. Čim osete drugi dan da nema pčele, onda one počinju da prave te matičnjake. Pa sad, ja to praktikujem, ako tako radim, ako već nisam pripremio pčele ranije, ovo matice, ja onda četvrti dan, isprilike, kad sam to uradio, ja matičnjake koji su zatvoreni, rušim. Znači, matičnjake koji su zatvoreni, da je unutra matice, ja rušim, jer to jajašce nije jednodnevno. A po meni, ne po meni, nego su matice najbolje iz jednodnevnog jajašca. Znači, imaju više vremena da što više mleči stave u taj matičnjak i onda su matice krupnije i bolje. Tako da četvrti dan iz prilike te matičnjake rušim i ostaju ostali matičnjaci koje one same znaju koje će da ostaje pčela. Odnosno, prva matica koja izađe iz matičnjaka, ona ostaje. Ostali matičnjaci, ako si tu pa možeš da iskoristiš i te matičnjake, meni se dešavalo da budem tu kad matica se izlegne i onda vidim matičnjak nije stigla da poruši, ja uzmem pa stavim, napravim neki novi rojić od tih matičnjaka. Kasnije, ako nema u prirodi unosa, stavljaju se hranilice i sreza sirup da matica, to je stimulativna prihrana, po dva deci isprilike na drugo veče, da bi matica imala osjećaj da ima unosa, jer ona neće da stvara bedu. Znači, kad ima unosa, ona zaleže više jajašca. Znači, s time proširavaš leglo i pripremaš čak što više. Ako na vreme čovek krene sa razrojavanjem, sada ja sam već imam neke rojeve koje su već i matice krenule da zaležu. Ja te rojeve mogu da isforsiram da one na suncokretu čak što više sebi obezbede kompletnu zimnicu za zimu meda i Šta se dešava sa turtovima koji su jedino potpuno zaplodni? To imaju tešku sudbinu. Oni posle oplodnje oni uginu, a i kasnije, krajem, znači tamo jeseni, izbacuju ih pčele iz košnice i onda, pošto nisu potrebne zimi, a bude njih po
po 500 možda u košnici, a oni su mnogo bitni. Bitni su, pa ne samo možda za oplodnju, bitni su možda za neku samo tu harmoniju u košnici. Imaju oni još nekih svojih dobrih stvari, ne samo za oplodnju. I mnogo je bitno da imate. Ljudi vode pa kaže, daj da rušimo, kaže ove trutove, kaže naš kao jedu. Ne, neka ih ima. Znaju one to mnogo bolje. Ne treba mnogo mi da se mešamo njoj. To one mnogo dobro znaju. Mi sad to nešto pokušavamo da budemo mnogo pametni. Treba da uprostimo pčelarstvo, da ga volimo i da ga uprostimo. Da njoj nešto pomognemo, da ona manje izgubi vremena i energije, da bi donela više meda što je mi krademo. Mi to lepo ukrademo, ona napravi sebi jedna, a mi uzmemo ta pa stavimo je prazan, ona vidi da nema, pa onda ponovo pravi neki tamo neki med i tako to. Znači, neprestani rad. Koliko matica može da položi jaje i koliko ona može da živi? Pa kažu, u idealnom slučajima matica može da živi 6-7 godina. Da, to je. A inače, mi bi trebali, pčelari, kolege, menjaju isprilike na svaku drugu godinu. Treću godinu već matica je starija, ona je iznošena i trebalo bi ili tradicionalne matice kupovati ili proizvodnju sam. Znači izabereš neko društvo koje ti je dobro, koje je dovoljno dobro meda, koje nije ljuto i to je mnogo bitno. Znači genetika te matice koje će da stvaraš. Znači odakle uzimaš to jajašce. Znači da održava higijenu dobro u košnici, da nije ljuta, da donosi dosta meda. I od tih matica praviš ili genetika čini svoje normalno da Jel mi sami sada proizvodili da, matice? Da, sam sam proizvodio 30 komada. Planirao sam ove godine malo da krenem i s matičnom leću, međutim, mnogo sam se za leto moramo da stane, pa ću sledeće godine najverovatnije da krenem malo sa proizvodnjom ozbiljnije, proizvodnjom matica i matičnom leću. Donošenjem novog zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju i pratećim propisima, pčelarstvo je postalo konačno uređena oblast. U sredinom aprila izašao je taj propis, Ministarstvo poljoprivrede ga izdalo i sad tu su već tačno precizirani propisi. Znači svaka košnica mora da ima svoju pločicu, znači svoju oznaku. Tu oznaku daje veterinar, to je znači pčelar mora da se prijavi najbližoj veterinarskoj stanici i onda veterinar izlazi na licu mesta i stavlja te pločice. To isto kao u stočarstvu, što svaka stoka ima obeležene. Onda, pored obeležavanja košnica, ima i takozvani identifikacioni broj i obeležavanje mesta parcela gde se nalazi pčelinjak. Znači, to isto veterinar ima u svojoj evidenciji. Onda šta još se mora? Pri selidbi pčela. Mora pčela da ima listu ili karton zdravstvenog stanja i tu da se naznači tačno odakle seli i gde seli i na kojoj parceli. Onda, pored toga, i zdravstveno stanje pčela, isto je to se tretira, znači i tu postoji propisi kako se vrši analiza, gde se vrši analiza i to je to. Znači, polako je uređen je taj propis, nešto je uzeto iz Evropske unije, a nešto su propisi prepisani iz bivše SFRJ Jugoslavije. Grad Kragujevac pomaže pčelare, pogotovo prilikom kupovine matica. Da li je to slučaj i ove godine? I ove godine isto, i već zadnjih 7-8 godina grad svake godine izdvaje jedna određena sredstva novca za selekcione matice i grad Kragujevac je prvi u Srbiji koji je davo stimulaciju pčelarima. Tako da i ove godine izdvojio nekde oko 200.000 dinara i od tih para će da se kupe selekcione matice od proizvođača koje su registrovane za to. Te matice se prvo će prioritet davati mladim pčelarima koji su počeli, znači njima će davati. Onda sledeći kriterijum ženama koje su isto počeli da pčelari i koje pčelare, isto i njima. I posle toga ostalim pčelarima davat će prema broju košnica. Znači, da li će na 20 košnica jedna matica ili na 30, to sve zavisi koliko ćemo matica da dobijemo. Zahvaljujući selekcionim maticama zadnjih tih 8 godina, pčelarstvo u Šumadiji se jako dobro razvilo. Prvo što smo dobili kvalitetnija društva, znači društva da ima dosta pčela,
društva koja mnogo više donose meda i pčelarima je više unosa meda i na kraju voćarima smo veliku uslugu napravili jer toliko velika masa pčela mnogo bolje oprašuje voći tako da voćari i oni imaju mnogo veće koriste nego mi. Onda što je još jako interesantno, sam region Šumadije, zahvaljujući tome, dobili smo, pored većeg unosa meda, veća količina meda i što ima više pčela, onda su ljudi od tih selekcionih matica počeli oni da proizvode isto kvalitetne matice, tako da ja mislim za nekih dva stepenika unapred ili za dve klase smo podigli kvalitet pčelarstva baš tim selekcionim maticama. I zahvaljujući time, Kragujevac je po količini prodatog meda u Srbiji prvi u Srbiji, a po količini meda, po količini pčela košnice na drugom mjestu u Srbiji. Znači ipak i takvo pčelarenje i po meni i pristup opštini koja je shvatila šta znači selekcione matice, to se obostrano imamo i za pčelare, za voćare i za izvoznike meda. Koliko smo mi tog meda prodali? Pa da vam kažem nešto, ja znam proletos, znači od 1. januara do sada. Znam da je u januaru neki 4 šlepera je otišlo i sad, ja mislim, negde preko 10 šlepera je otišlo, to je meda od prošlogodišnjeg. To je 10 tona. 10 tona. I to, da vam kažem, to je pretežno na zapadno tržište. Jako interesantno da naši pčelari imaju jako kvalitetan med, gde nema otrova, I taj med ide na analizu u Beograd, ide na analizu u zemlje u koje mi izvozimo i ni jedna šarža meda nije vraćena zbog loše kvaliteta. I čak Zapad koristi naš med pa meša sa svojim medom da bi dobili neki njihov kvalitet. Svake godine sve više i više se izvozi i sad ima i sve više se javljaju otkupljivači meda i takozvani pakeri koji i pakuju taj med i onda ga izvoze. Malo pre smo čuli Marka kada govori da on jednostavno i na internetu nalazi mnoge odgovore, ali i savjetuje druge. Otprilike da se bez toga danas ne može. Pa ja svakom pčelaru savjetujem, i mladom i starom, naročito i mlađim koji počinju da pčelare, moraju da budu na internetu, da prate na internetu, jer tu dobiješ informacije iz prve ruke. Drugo, i ako neku nedumicu imaš, onda možeš na internetu da pošalješ i oni poznati pčelare da te odgovori. Tu su jako velika iskustva pčelara. Onda ima dosta foruma pčelarskih iz raznoraznih gradova gde možeš da saznaš sve što se dešava, ne samo kod nas, nego i u okruženju. Evo vidimo ovdje ispred nas stoji časopisi o pčelarima, znači puno savjeta, puno rubrika lepih. Pa vidite kako, ti časopisi SPOS izdaje jedan put mesečno. A svi taj časopis, on je na internetu, znači ako se otvori internet SPOS-a, bar 10 dana unapred on će da dobije sav taj pregled. Ne samo od ove godine časopise, nego unazad nekoliko godina. Onda tu ima isto i propisi, izašao je u časopis ove zadnji majski broj, izašao je propis o pčelarstvu, gde je isto to izdato. Onda, što je još jako interesantno, masa pčelara čuje te časopise čitave godine i onda na kraju godine sve stave te časopise okuriče i dobiju kao jednu knjigu i tako da mnogo im je lakše kad budu tražili neke informacije, kad ih nešto interesuje i manje zauzimaju prostora u vetrinama ili u policama.